I pozdrav svima ljudi, Dule ovdje, sa mnom je Miloš, javi se. Jao, vidio sam te mamu ti jebe malečku, dođu vam opičkali ti matene, igramo Heroes and Generals. Izašla neka nova opcija na F5, nešto imaš neke misije, to mi kaže sad Miloš. A ubili te, majmune jedan, ooo, stani, stani, stani! STOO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 O
Ah! E bre, ti si moj bre! Nemo me rokaš bre! Čemo da se nahilam. A šta je? Da bi gdje su vi avioni? Kamikaze. A ti priželjkuješ kamikazice, a? Ja ih ubaram. Ubaraš? Tamo nema, ne staju avioni. Otili si taj bre? Ja sam bre ovaj Assassin's Creed, vada treba početi nekada Assassin's Creed da snimam pičku manju, šta je ovo? Fire weapon from price aim, RM, B plus... Aman, gdje je ovo? B, A, S, D. Reload your weapon. A. I šta sve sam sad dobio? Mora da capture zone. Combat training. Samo mi je što ostalo. Ovo sam znao i pre, brate, nego da si mi ti rekao, šta? Ko je fora? Mogu ovo da... E, ja to nisam dao. Ej, ej. Gle, ima i mapa. Ja to tek sad te volim. Gdje je mapa? Ha? Gdje je mapa? Na M. Na M. Pa neće, brate. A, drži, držiš me. Nisam ni ja to vidio. Use ammo crate. Šta je to? A, znam to, crate, ono, znam. Ima li bre ljudi bre da ih ubijem bre, zabola me s ovim kupom. Kaže nešto da klikne me. Pa znam, mora da budeš kod municiju, da napuniš municiju, znaš. Ma ja vidim, ali ne znam gdje. Pa negdje si, treba ga nađeš. Ajde! Nismo igrali Hig 100 godina. I po vanilja. Bila teža. Zajebano, u pičku mati ne jebe. Šta je ovo sad? User name of breed. Brate, daj da ga nađem, koji ti kurac? Čekaj malo da ga nađem. Neće ne... Ej, nemoj pa... Ej bre, stani bre. Evo, medic. Koji medic? Brate, ja nikog ne vidim. Ja sam senka u noći. Brže! Uhče, user nema crate. Nema ga... A, evo ga. Čekaj ti, mati na ružnje. Jebote. A bre, bre! E, daj tu bijem, si kupio. Da ti oduzmem ovo. Jelc da bi završio misiju. Ja se ubijem. Ko? A? Ko? Ja! A brate, nema... Nema ovo... Ja ne znam sa šta radim, kakve su ovo glupe misije? E, ja znam gdje ima. Gle, može da pliva s jednu ruku i da gleda u mapu. Da. On je opasan bre. Još mrdovu levu ruku. Gle, mu se povlačiva leva ruka, vena mu iznikla. Znam gdje ima ovo. Amo. Znam ja gdje ima amo, ali nema. BMT aviončki bruje me tu na glavu. Ej, ej, polako. To ti je li rako što? Naš. Jebao ih ammo crate. User nemo crate, user nemo crate. Evo ti. A brate, evo ti, bacam ti ružne bombe, jebale te bombe. Eto ti sad, daj sad mi daj. Dobro. Use a medic crate. Pa gdje je medic crate? No malo pre sam 1000 medic crate imao. Sad nema ni jedan. Ej, ovaj će rokne, će padne. Ko me roka toliko? Ajde sedi na bajs. Brate, nemoj da mu ubiješ, sedi na bajs. Sjel sam na bajs. Sve te pila. Ej! A, jes, kurac će moj. I sad ga nisam ubio, a puko sam. E, ja sam ukrao mašinku. Sad ću uzem da mu ukradem i vehicle. Pa će idemo zajedno. Brat, vehicle. Brš bre. Hm? Ukradimo i vehicle. Brš.
sad ću dođem kod tebe. A što si tamo stvorio? Pa deda te trčkra... Ujebem ti rekao... Dva drugara, dobro, jedan drugar, u kola je seo dobar star. Lili padaju. Oj Pedro... Ej! Ma ne, tamo da ideš... A dobro, možeš, možeš. Ma gdje prođe, da će prođe kroz ovo? Ajmo, prođe. Pa nemoj be to da radiš be! E, report ti sledi. Debilo jedan glup. Sačeka me! O, ođu, on ti se očeka, mrš. Sačekaj! Maš bre. Ej! Mora uzem meni kredit. Eto. Tactical training. Znači, a mi nema rokašte bombe? Mm-mm. Ajde, rokaj. Udari mi malo, udari mi malo. Pa ne mogu tu darim, ajde se ovo, sedi. Da mi skinješ malo ovo, život. Čekaj, stani tu. Stani, idi na tamo još, desno još malo, desno još malo. Dobre, možeš tu, stani, stani sad, stani, ne mrdaj. Beži sad odatle. Dobro. A ti skinulo malo? Mhm. Dobre. E, bro, ću machine gun, machine gun hoću, ej, vrati mi machine gun. Opet ima neki tasko, ti tasko i opet. Run, move, Z plus V. Jesam, još jesam. Neutraliz... Au. Ajde, dođi, dođi. Capture control point, to znam, capture control point, to nemam. A šta će nam daju na kraju? Ajde, nemoj si koveš u te... Ej, nemoj bombe da baš, ove, da baš... Budale. A mogu ja tu da ro... Dobro, ne mogu da ro... Idemo brzinom vetra i munje i groma. Ej! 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 Kako nas promašio pička u materna duža. A ne u to jebol... Ču ti zadimiš, veš? Aaaa, kako ma bio? Jebem ti, otak ti, jebem ti. Šta ti matre na ruku. Uš, gledaj, pick up friend the weapon. Šta? Pick up friend the weapon. Šta friendly, treba ga da crkne ovaj moj. Miloše, sad će bomba jedan da leti da ti uznem weapon. Mm-mm. Dobra, ajde, ubijem. E, gluposti, mora da ubijem čoveka da bi uzeo friend the weapon. Negdje ću ga čekam da crkne. Ej, stani vratko tu, nemoj ti si glup, nemoj da mi spadneš kroz prozor. Jebem ti ružnoćo. Uuu, kakva puška jebote, hahaha. Mnogo dara puška. Stvarno mnogo dara puška. Ima i machine gun, ovo je mnogo jaka puška. Dođi. Gdje si? U mene. Pa gdje si ti? Neutralize. Če da zauznem samo ovo? E, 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 polako, polako, gdje roka to? Dakle roka tebi, brad? Če mu ubio odavde, daj ja da se čekam lepo kod čovlek. Još se spustim ovdje na zemljicu u crnu. A sam sad dobio nešto, jesam, pick up friend away. Pa ne vidim nikog bre, ej, polako, nemoj da rokate bre. A, penetrirao sam te, a, sad ti jebate. Jakova puška jebe mu. Sve. O, e, e! Ti li si preskočio odavde? Moj moment. To, ne pa slog, to je to. Kog slog? A treba da svog da ubiješ? Da uzmem njegov weapon. Samo da ne vidim njegov. Ej bre! Ujebem ti mater ružnu.
Ej, ej, ti si prijatelj, prijatelj si. Pa što tebe nije ubio pička ti materina? Sad ću ga čekam ovdje. Ajmo, uf. Ne mogu da ćemo. A! Ej, šta je bilo? Mi se drnije šeš. Dođi, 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 dođi. A jebem ti, pa mora da crknem da bi se hilao, ama kakva je to logika, čovječ? A jeba ću ovaj, sad ću da vas jebem od upenica. Se ga ne bali. Prvog kog vidim imam bacim u ovu. Da ga raznesem u prčić. Mi ću mu uznem pušku. Čekala imam materina ružba. Ko je onaj tamo? Srećni dobitnik. Manix, stop. Dođi Manix. A tu ubiše? A ne, nismo ti stop. Daj te ubijem da ih ti... Da ih ti možeš na brzinu ubiješ. E, tako, stani to. Tako, stani. Ne, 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 nemoj da bežiš, nemoj da bežiš, ništa ti nije. A jebem ti mater, pa sad čekaj da te ubijem, bre. Ja imam još jednu bombu. Ajde, valjda, to je srećna bomba. Ne, dok ne banu, ja te nemoj smiriti. Vrate, mora uznem friendly weapon, gdje da nađem friendly weapon, mora ga ubijem. Pa ne znam ni ja. Ja da ga čekam. Ja mu ne stane weapon, ti ga ubijem. Ček ću, bacim ovo, pa... E, tako. Hop. Bam. Crkni tebe! Ne, neće srknu. Ubi opasnije, bre, neće srknu uopšte. E, odakle ovi... Daj mi, daj mi to, daj mi to. A, mora uzmeš... A, uzeo sam. Switch frame... auto. Uvo, ali jaka puška jebote, ovo mnogo jaka puška. A, beži! Ej, jebi ga. Šta? Koji mi je task? Ne vidim koji mi je task. To je to, uzeo je enemy weapon. Nije enemy, brate, treba friendly weapon da uzmeš. Kad crkne... Enemy! A piše friendly, brate. A šta piše ispod friendly, debilo? Pa debile, ne znam šta piše ispod friendly, jebem nigde šta piše ispod friendly. Šta je ovo je vodi? Brate, kad klikneš... Ne znam šta sam sad uradio. Drži, klikni CTRL i F6. A će ti izađe nešto? Da. Šta ti izašlo be to jebote? FPS, ovaj bre, neko sranje, nema pojma šta je ono. Polak, polak! A ovaj glupi podobranac, šugav koji jedan šugav im ubio. Ej, igramo ovu partiju dosta. Čekava materina ruža. Još kad će završimo više, majmo ima. Drugirani. Drugiraš je, drugirani. Jebe mi mater. Sreća tvoja, pa sad ne trebam friendly weapon, znači biti tek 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 i nabušio biti samo. Samo tako. Šta bežite bre, pizda. Napadni ga muški bre. Maka crko. Ej, šta je ovo, oću ovo. To je ovo što se zamuti čoveč. E bre, podakle si mu bio bre? Kroz prozor? Aaaa, i šumarak si izašao, kenjao si pa si izaš da mu ubiješ. Pička ti materna, što si skenjaš posled kad mu ubiješ? Nego pre nego, jao mame ti. Ludo što pada, uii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 i
Bup. Srp i čekić. Majka Rasija. Madr Rasija. To mora otključiti. A jebi, moje. Znači, kupuješ ti vozilo? Ej, ej, polako ljudi, čujem vas da... Ej, čeče, dođi ti healam, brate. Polako, dođi ti healam. Pa, brate, sad čekaj da ti healam. Što si majmun toliki? Ko? A ne ti, bre, ovaj majmun glupi. Ne znam, ja sam izgledao da sam ga healao. Dođi tebe da healam, dođi. Zoji! Dođi vam, nije Zoja. Dođi, bre. E, dođi. Dođi da healam. Ej, sačekaj. Sačekaj, be, da te healam, be, majmune. Pa više svi sami healate, pa daj ja vas da healam, bre.
Pau. Majmun, ja trčim da ih hilam. Pederković je jedan. Pederkast. Odakle? E, dođi ti, bratko. Dođi vamo da ti hila, brat. Dođi. Dođi, bre! Come on. Let's go. Come on. Gle, hilo se. Bratko, sačekaj da ti hilam. Ej, sačekaj, bro. Burazeru, polako. Tako. Tako je, bem tu glavu glupu. A ovo je grašo čučno tu. Daj, ja ti pravim dušu. Kog rokaš, brazo? Kaži mi. Budi moje oči. Ajde, ja ne vidim ništa. Izgleda si ti čorav, isto ko ja. Ajde, ne vez. E, bre, nemoj mene rokaš, beži se ti metim. Drapavko, jedan, rekao sam ti da mi ne... A ovo drugi. A što ti ne rokam? Ne, ti ovaj glupi. Datski. Džunđirski. Budala. Još 10 km space mi ostalo. Ej, ajde već se završava više ovo. Daj bre, nemoj toliko da smo napeti, jebati ko će pobediti, da li će Rusija, da li će... Pa će završi na kraj. Na kraj, ja? Sad ću ja da healam ovog. Sačekaj, bo razvoj, sačekaj. Će traj do kraj. Sačekaj be, majmune, jedan glupi! Pa će sačekaš. Pa će sačekaj. Daj mi da te healam be, majmune. E, sad, ako ne ide te healam. Ej, ću ti bacim. Neću ti bacim. Daj, brate, da te healam, molim te. Nemoj da si peder. Ajde, bratko. Tinker. On se zarokao! E, sad ti je. E, odi. Za kepi prdej. Majmune, da. Mrš! Pička ti materina. Majmune. Što biješ svoj? Zato što je govno. Ovdje ti reportujemo sad svi. A što da me reportujete? Ja nisam nekog nas ubio. Depar svoj. A ubio sam ga to što nije teo da mi daje da ja rokam. Ha? On ne zna da bije. E be, idi na gore. E bre! Imam lud. Imam ludu, da sam papir. Ha? Daba na face. Ajde, gdje su ve još avionč? Resupplying weapons. Šta je to? Ajde umri i kaži mi da si umreo da ti uzem pušku. Ovo se još nije napunilo. A završili tu emisiju? Koju emisiju? Tactical training. No je samo dobro. Čekam da ih ubijem. A što uvek mene ubiju? Pa zato što uvek mene ubiju ili tebe ubiju uvek. Nema treće. To je zbog tebe, Miloš. I jeste, Miloš. Nisam ja Miloš, ti si duša. Pa jesam. Ne, sjeba sam. Ajde, ba... Mazimam se. Ajde bre, kad će ti idemo više nešto da bijemo i bati šta shodam ovde... Kako rek, ajde. I radi misije, ti kako hoćeš. A ja sam to završio, još 9 GB imam slobodnu pičku matru. I jedan. Koju ću eksportujem jednu matru. Ajde bre, ima li vas? Nema niki. Nema niko čoveče, ja se sad šetam... Onako, slobodno baš. A kako uvek ja ne idem na nekoga? Ja sam ja, Jeremija, prezivam se Krstić. Božinović. A, dobro, počneš. Ja se previzam Krstić. Previzam. Epilepsija! Ajde, bre, brate, tebe nema niko da roka me dosadilo mi. Ajde, u pičku matru, ne dolazi neko. Makar me ubio, ajde. E, ako nema nekog da rokam... Evo ti, happy birthday. Ne, čekaj, po vama. Rokaj naši. Pa rokam. Ja teba li da čekam da mi kažeš. Nego neće crkno. Skinuo sam ga malo. Sorry, man. Da me ne da reporta. Ej, brazuru, ej, sačekaj. Sačekaj, ej, ej! Napiši mu PLS report me. A tako, PLS report me. PLS report Miloš, je tako? Baži.
Bem ti budalo, neće stane. Pederko Pederković. Ja sam ja, jer mi ja prezivam se Kestić. Ja. Ide kam tebi, majmunja, da mora da ima neka veza. Neka debela veza, osim što si iskubac s njim. E, uzeo sam i ovaj, naš. Ha? Verendi. Uzeli si, a? Uzeo sam. A, pametno, pametno, lepo, lepo, boga mi, lepo. Ovaj ako se domuči da dođe do viš. Ovaj baca atomske! Silazi, silazi, switch. E, to. Umri! Switch. Eto. Sad ja držim kvačilo u ruke. Ja sam ja sam ja, jebi ga. Ja sam ja, jerem ja. A? Prezivam se Krstić. Aaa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 
I gdje sad idem ja da se bijem? Fenix te ubio. Fenix. Majmun. Glupi. Fenix. E, imam još sam gijevit. E, super. Bago tebi. A ti imaš 80 GB hard disk. Dobre. 30. Aj, bre, neću ovo da se uključi pičkom, neće da gubije. Čekaj, sad će da popne na krvić. Koliko ti megabajta hard disk? 2 bajta, nije više. 2 bajta? Brate, šta? Kog da bijem ovde? Nema niko. Dođi kod mene, će vidiš koliko ih ima. Ma nema, ti si opasan sad. Ja sam znao da si toliko... evo. Pa gdje se spusti, bre? Nanče ti tvoje. Dođi kod mene, dođi kod braleta. Moram će. Evo ga. O, ali skočio. Gdje, kako si im ubio ti, bre? Sa šta me ti rokaš, bre? Ko? Ova budala, bre. Ubila me s nešto. S neki metak. Ajme da capturujemo više, bre, još. 7 gigabajta, džuđabajti. Ajde, op. Za jaša biciklicu. Ja sam ja. O jebem ti. Ajde, od glavi se, bre, ne tražiš iglu, ajde. Ajde. A me ti malo odzebališ, a? Ja sam... Ajmo se pisati, ajmo se kroz vodu. A što si stao sad? Kaki pogled, nema. Češće? A neće zvoni, neće zvoni, aha! Ej! A ti mi ćeš se kriješ od mene, a? Sada ti se kriješ. Lijo, si ti odleteo! Lijo, si ti odleteo, burazeru! Ti si leteo 2-3-5 metra. Gdje je ovo, bre? Gdje ja treba da bijem sad? Ko još nabutao ovo u vodu? Ajde, brže sam ako iz ruke. Ej, će mu biju! Brže gore, bre. Ubio te ovaj... Ovaj, ovi se jure, bre, ovde. Ovi jurki igre. Teraju šegu sa mnom. Imaš podobrancu? Gdje je podobrancu? Evo ga, letijedam. Sa šta? Pa spado, bran. Letijedam. Hoda. Meni ne staje ovaj džip. Da će probio veterabe, neće sigurno. Slabo ovo mnogo. Nerealno ga napravili ga kao, ne znam ja, što ne probija tarave. Razumijem ja da meci ne može da probija, ali tarave, brate, već bi trebalo da može. I što se ne može da ide? Šta ga sprečava da pliva? Čekaj, ću malo nazad ide. Pregorjava mu motor. Odnosno nije... Lule, ovo si se gorilo! Ne, šta je ovo, bre? Kako me ubio, bre? Ja nisam osetio. Sakrio si za gumu. Moraš i za gumu sakrio, 100%. Ja sam 17, nije ni čudo, ali bolji sam bar od tebe, a... Ima li bro ovdje neka metla? Ima li neka metla ovdje da se poleti? Nema. Ne znam koji film da gledam večeras. Koji mi preporučuješ? Jeli? A?
Super. Aj, priči jebene, pitam te... Aj. Neki dobar film onako, sa... Ne znam. Neki bate... Ima što vi putnici novi deo. Ovo glupo... Pesan, ne Passengers, nego jebem ti leteću mašinu. Nije pa ovi... Aha, sad će me navataš mojega, ne? Tako možeš samo da biješ u zemlju. Rikošet. Obre, ne putnici, brate. Je to komedija? Mhm. Pa kad izašlo to? Ne znam, prošle godine ili pre nedelju dana izašlo titul. Me seraš da godinu dana je trebalo prevedu? Pa izgleda. A to ja francuski? Jo. Aha. Pa šta ima veze, brate? A, aha. Pa razumeš francuski? Pa ja sam znao... Ja sam francuski znao... Doktorirao francuski, da? Dobre. Meni se zvoli francuski doca. Kaži mi bre, a brate neko, da je dobar ti putnici, su dobri? Jeste. A baš dobar onako? Baš. Kao koji film? A vidio sam te majmunica iz ovo što se prijeli. Pa kao putnici. Pička ti matina, morao sam. E, hop, bum, bum. A što ne izbaci jubati granadu? A brate, ne gleda mi se putnici, gleda mi se nešto... Fazon, koji sam već skoro film gledao? Nije skoro, nego onaj film dobar. To nije fazon, to se kaže zonfa. Dobro, zonfa. Onaj bre... Sa onog majmuna veštac. Kad je bio, ali ne mogu takav film da. Sa onog ćelovog, što glumio Fast and Furious, onaj glavni. Ne, Vizli... Vin Diesel. E, jest taj. Vizli, ovaj, Vizl. Ja znam, Vizli. Dobro, Din Vizl. Ovaj bre... E, on je glumio veštaca, ne znam ga zove film. Ali dobar neki. Witcher. E, jeste Witcher. Kad bi bio takav neki film, ajko. Još neki. Ili neko kororče nešto. Ja sam umislio da je ovo bio film, htio da ga rokam. Aha. Koga ne pogodim nikad, bre. Jezda je na 500 metara, ne veze. Uj. Znači, preporučuješ mi putnici, a mrze je putnici, to nemam skinuto, aj nešto čujem skinuto. Neki horor da gledam neki, ne znam. Ne znam šta je mogu da gledam. Didla si nastavim da Hanžu što sam si gledao seriju, brate. Nešto tako. Aj, beri broj 1 od 2. 3. A možeš samo 1 i 2. Ajebe, opet mi docki ubio ove. Docki. Docki, ja? Squad resources depleted. Your squad has run out of resources. Spectacle remaining. Active squad members. A me zjebavaš, bre. A što mora da ih pratim? E, sad ću Miloš da nađem da mu se smijem. On ima pištol. Vrati. Mrš. Ne. Eto. Daj, next. Daj, gledam te kroz prozor nešto mrčkaš. Ne znam samo šta pokušavaš. Uradit. Izdejstvovat. Gdje se kriješ bre tu? Gdje se kriješ po ti podrumi bre? Si normalan? Nažalost ne. Nisi, ja? Ja sam znao ti nisi normalan. Je! Puška se pobjeda! E bre, šta je ovo bre? Ja sam... Dobro, close my door. Ekstra. E pa, ljudi moji, šta da vam kažem. Ovo bre, znači nije se... Zaboravio sam kad izađe se iz ovaj... Iz snimanje, iz ovo, iz bitku ono se isključuje, tako Miloš? Tako. E, tako da, to je to, šta da vam kažem. Ovo bre, imate, samo da kažem, like, share, subscribe, peace. Znači, jelen pivo, niško pivo, valjevsko, lav, zaječarsko i jagodinsko. Koje je najbolje? Najbolje jelen, ja kažem jelen. Zaječarsko. Na kaki zaječarsko, zaječarsko ti je, ne znam koje mjesto, te drugo mjesto. Drugo, pa onda posle ide ovo valjarsko ružno, ne, lav ide pravo, posle pa valjarsko, pa jagodinsko, pa niško. Jagodinsko i valjarsko nisam probao jebiga, ali verujem da su dobro. Po izgledu flaše. Dobro, ajde da ne serem više, like, share, subscribe, peace.